Mislim da smo odigrali korektnu utakmicu. Mislim da je Portugal pokazao zašto je jedna od najboljih reprezentacija na svetu. Iskoristili su bukvalno svaki naš kiks i kaznili svaku našu grešku. Tako da dali nam 4 gola. Vraćali smo se, ali opet odmah posle toga primili golovi, tako da mislim da je Portugal zasluženo dobio utakmicu. Jeste, kad god smo se približali, oni su otišli korak dalje. Jeste, tačno tako. Kad god smo došli i osetili da možemo, oni su nas kažnjavali, jednostavno svaku minimalnu grešku su koristili i opet kažem, zasluženo pobjeda Portugala i pokazali su zašto su najbolje reprezentacije na svetu.